Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio u Zadru pre više od 10 godina. Događaj koji se desio bio je takav šokantan da se i dan danas priča ne samo u Zadru i u Hrvatskoj, priča se, Boga mi, o tom događaju u celom regionu. Naime, kada je jedan čovek došao s posla u večernjim časovima i kada je ušao u svoju kuću, koja se nalazila u prigradskom naselju Bokanjac, zatekao je izmasakrirane svoju majku i svoju suprugu. Odmah je pozvao policiju i policija je došla. Po dolasku policije, čovek je odmah rekao da sumnja da je ovaj masakr najverovatnije uradio njegov sin. I policija je počela da traga za njegovim sinom. A radilo se zapravo o Lovri od oca Marija i majke Rene. Njegova majka Rena bila je najpoznatija babica u Zadru. Nju su poznavali i cenili svi ljudi, ne samo u Zadarskoj bolnici gde je radila. Nju su cenili i poštovali u čitavom Zadarskom okrugu, zato što je ona porađala puno tih žena i mnogi su je na ulici čak oslovljavali i sa mama. Važila je za jednu ženu od ugleda. Svi su je poštovali. Ona je rođena 1958. godine. Lovre je odrastao u porodici sa još dve sestre. Znači, one su završile osnovnu i srednju školu u Zadru, kasnije su otišle na školovanje za Zagreb. Starija se tamo udala i zasnovala svoju porodicu, a kasnije i srednja. Tamo, znači, našla verenika i bila je pred udajom. A Lovre je bio dugo čekano treće dete kao muškarac i bio je omiljen i pažen od svih, i od sestara, i od roditelja, i od bake. Važili su za jednu skladnu porodicu. Nikada nisu oni bili nešto incidentni, da se komšije žalile u smislu, eto, tamo kod njih se dešava neka svađa, ima neki problem. Ne. Mario je radio u jednoj firmi i bio je dobro plaćeni radnik, a njegova supruga, ona je radila nekada i blagdane i praznike, radila je i prekovremeno kako bi što više zaradila. Oni su zajedno iz stana gde su živeli isto u jednom prigradskom naselju Zadra preselili se u novo sagrađenu kuću u naselje Bokanjac, koje je naselje novijeg tipa. Tu su imali veći komfor, smatrali su da jednog dana kada se oženi i njihov sin Lovre, da ima kuću sa dvorištem gde će da odgaja svoju porodicu, da ima svoju decu, i mislili su ljudi jednu sasvim normalnu priču i tome su se i nadali. A Lovre je ukazivao na to da će jednog dana sigurno biti neki stručnjak, odnosno da će završiti školu. Zašto? Zato što je u osnovnoj školi bio odličan đak. Kako govore njegovi školski drugovi, a i njegove nastavnice i razredne starešine, prvo iz osnovne škole, a kasnije i srednje, on je uvek imao sve petice. Bio je odličan đak. Doduše, jednom jedna razredna je rekla, teško je sklapao nova prijateljstva. Isključivo se družio sa proverenim osobama, odnosno sa decom koju je dugo godina znao. A Lovre je u školi važio za dečka koji ne samo da je dobar u tim prirodnim naukama, posebno matematika i fizika, hemija, on je bio dobar i u crtanju. Znao je da crta, ali nije bio nešto u fazonu da ide u neku umetničku školu, ali je isto tako na onim časovima gdje se radi neko tehničko crtanje bio perfektan u tim izvođenjima i crtanjima tih nacrta. Bio je tehnički jako obdaren da to prenese na papir. Sada, jedino što mi se ne uklapa u priču, to da je teže sklapao poznanstvo i da je bio povučen, to je njegov vanserijski talenat za sport. On je bio ekstra dobar fudbaler i u osnovnoj i u srednjoj školi.
Čak su neki mislili da će jednog dana igrati u nekom velikom klubu. Bio je ekstra talentovan. Međutim, najverovatnije ta stidljivost koju je imao iz ne znam iz kog razloga, jer neko kada igra fudbal, bar one dečake koje sam ja znao kao vrhunske fudbalere, oni su sklapali poznanstva sa svim. Ali Lovre se nije tako ponašao. I sad u toj priči sporta u školi, ti dečaci koji se bave sportom, oni su popularni među svojom generacijom. On kada go, svi se raduju, prilaze mu, tapšu ga, bravo Lovre, grle ga. Međutim, on kao da se ništa ne dešava, onako totalno je frigidan. Na svu tu priču. I to sada malo odudara od jednog momka koji hoće da se bavi sportom. Međutim, Lovre je bio totalno nezainteresovan. On je imao jedno drugo interesovanje. Njega su zvali zapravo Škorpija, ne zato što je on sada bio opasan u smislu da je karatista ili da je rođen u znaku Škorpije. Ne, njega su zvali Škorpija zato što je imao neobičan hobi. On je nekako obožavao biologiju i stalno je pravio neke insektarijume, ali ne bilo kakve insektarijume. Njega nisu zanimali leptiri. On je voleo opasne insekte, one otrovne. Hvatao je škorpije, kojih ima tamo po Dalmaciji koliko ih hoćete, zatim hvatao je stršljenove i hvatao je te druge otrovne insekte i pravio je kolekcije i deca su ga prozvala Škorpija. A voleo je i otrovne zmije. Znao je da uhvati podskoka, da ga omami nikotinom, on nije pušio, ali je onako pućkao, napuni teglu duvanskim dimom i onda kada uhvati za rep podskoka, stavi ga u tu teglu i onaj nikotin ga omami i onda on posle sa tim podskokom se slika. On je nekako hteo na taj način da pokaže svim ostalim kako se on ne plaši otrovnih zmija i otrovnih insekata, odnosno da je on opasan. Međutim, sa psihološke strane stručnjaka, psihologa, je da ta deca koja vole previše te otrovne gmizavce i insekte, oni zapravo maštaju o tome da budu opasni prema nekom. Odnosno, da jednog dana budu opasni kao ta zmija ili kao taj insekt i da nekome naprave neki otrov. Što će se kasnije ispostaviti da je zapravo ovaj dečko imao u svom mozgu negde ugrađenu neku čauru otrova i zla, malte ne od svog detinjstva. I sada, to je zaista čudno za jednog dečaka iz Dalmacije da voli toliko zmije, jer svi znamo da je podskok jako opasna zmija i da je se treba plašiti i izbegavati je. A posebno pošto je baš ima puno u Dalmaciji, da bi se iskorenili podskoci, svojevremeno je čak i drug Tito uvezao mungose tamo iz nekih egzotičnih zemalja kako bi ih potamanili. Koliko je sada bila uspešnost u tamanjenju tih otrovnica, to najbolje znaju ljudi koji gaje vinograde, jer na kraju su mungosi kada su pojeli po nekim ostrvima podskoke, počeli su da jedu grožđe. I da ne bi sada pričao o toj priči mungosa i Titove akcije uništavanje zmija otrovnica po Dalmaciji, ja se sećam i one pripovetke koju smo svi čitali dok smo bili đaci, koju je napisao čuveni naš pisac Vladimir Nazor, koja govori zapravo o tome kako deca treba da se plaše zmija otrovnica. I u toj pripovetci mala Marica kreće da obiđe svoga oca, koji je radio u nekoj čumurani i pravio ugalj od drveta i ona mu je ponela vode i hrane. I sada kako je ona išla tamo, usput nailazi na nekog podskoka. I kako to u tim basnama i pripovetkama biva, životinja počinje da priča sa čovekom. I kaže, Marice, daj mi malo vode, jako mi je vruće, velika je vrućina. I Marica kaže, ja ne mogu da ti dam vode zato što nosim svome tati, on radi sada u čumurani. I onda podskok kaže onako, molim te, daj mi
bar tu kap vode koja je na tvom dlanu. I sada ona se sažalila podskoku, pružila mu je ruku kako bi ga napojila sa to malo vode i on ju je ugrizao za ruku. Zapravo, mudri Vladimir Nazor je rekao da nikada ne treba verovati zmiji, ne samo u vidu životinje, nego ne treba verovati svakome, odnosno ne treba verovati ni čoveku, jer i čovek zna da bude zmija. I kad se najmanje nadate, ona vas ugrize. A posebno oni ljudi, posebno ona deca koja vole zmije otrovnice, zapravo i posmatraju ljude kao i gmizavci na isti način. Zapravo u njima vide svoj plen. I to su za mene malo čudni ljudi. Ja mislim da je Lovre od najranijeg svog detinjstva zapravo pokazivao neki stepen, neke devijacije u svom mozgu. Kako će se kasnije i ustanoviti, on je imao paranoidnu šizofreniju. Ali tu paranoidnu šizofreniju niko nije primećivao zato što ju je on vešto skrivao. I mislim da je njegov glavni problem od samog detinjstva bila zapravo njegova majka, a i njegova baka, bez obzira što su ga najviše volele. One su kroz tu ljubav njemu stalno i pričale da od njega očekuju puno, da postane jednog dana profesor ovoga, onoga, možda lekar, možda inženjer. Lovre se plašio neuspeha. Ne zato što on ne može to da završi, nego se plaši da neće dobro odrađivati taj posao. A zašto to govori? On je veliki talenat za fudbal. I dečaci koji su veliki talenti za fudbal, a ne žele da igraju u prvoj postavi, to nije zato što bojkotuju igru iz određenog razloga, nego plaše se odgovornosti i eventualnog neuspeha na terenu. Plaše se da će njima možda biti povereno da izvedu penal kao najbolji igrači. I obično tada promaše taj penal. A ti ljudi od detinjstva, kasnije i kada odrastu, mogu sve da prihvate, ali ne neuspeh. I ne to da neko kaže, evo ga, on nije uspeo. Da li je u pitanju devojka? Da li je u pitanju škola? Da li je u pitanju bilo šta, sport? Oni izbegavaju glavnu utakmicu ne zato što su bolesni, povređeni ili bilo koji razlog drugi izmisle, nego zato što ne žele, plaše se odgovornosti i plaše se autoriteta. A najveći autoritet u Lovrinom životu bila je zapravo njegova majka Rene i baka Jolanda. Sada on to nikada javno nije rekao, ali kasnije će se ispostaviti da je to zapravo bilo tako. Njegova razredna i srednje škole opisuje Lovru kao veoma introvertnog i povučenog mladića. Ali je takođe isto rekla da je imala veoma velikih problema u komuniciranju sa njim. Kada bi htela da mu nešto kaže, on je ostao onako nezainteresovan kao i da je ne čuje, što ukazuje na nešto drugo. To njegovo ponašanje meni govori da je Lovre najverovatnije imao i neki stepen autizma. Umeo je da postigne veliku koncentraciju, što je rezultiralo time da bude, recimo, dobar fudbaler ili odbojkaš, ili da postigne neki dobar rezultat na nekom takmičenju iz matematike ili fizike i osvajao je i medalje, ali za neke druge stvari apsolutno je bio nezainteresovan. Lovre je zapravo imao velikih problema sa komunikacijom, ne samo u školi, nego i u svojoj kući. On je u majci video oca, a oca je doživljavao kao apsolutno nebitnu ličnost. Za njega su zapravo sve žene, kako je pisao posle u nekom svom Facebook nalogu, za njega su sve žene, a muškarci su obično onako plat. Njegov otac Mario je njega stalno štitio od majke. Majka nije ništa prema njemu pokazivala neku agresivnost, nego je žena bila stroga, što je i normalno. Neće da dozvoli da počne da donosi te zmijurine i škorpije u kuću.
Ona se i plašila za život svog deteta da tamo sa tim zmijurinama i poskocima kada se slika ne doživi neku nesreću i da ne strada na kraju kao mala Marica u onoj basni koju sam pričao. Sada, Lovre je doživljavao svoga oca kao nekog zaštitnika, ali ne u smislu da može da bude veći od zle mame. On je u svojoj majci video glavno zlo za njega. I to je on krio u sebi. I sada, najverovatnije, on stalno mašta o tome kako će postati umetnik. Majka mu je stalno pričala, ma daj bre kakav umetnik, nećeš ti tamo da budeš neki slikar, tamo da crtaš nešto i neke gluposti, ti moraš konkretno nešto da završiš, ili ćeš biti lekar i da radiš tamo kod mene u bolnici kao lekar, ili ćeš biti inženjer i da radiš tamo u firmi sa ocem kao inženjer. Znači moraš nešto konkretno da radiš. Sestre su se udale, one imaju svoj život, ti moraš da završiš fakultet i imaš ovde kuću gde ćeš zasnovati svoju porodicu. Sve to što je majka na neki način normalno tražila od njega, kod Lovre je izazivao strah. Strah od sutra i strah od života. I on je, kada je završio srednju školu i pored toga što je imao najbolje ocene i bez problema je upisao građevinski fakultet u Zagrebu, najverovatnije bi on i postao uspešan inženjer da nije našao kao izgovor svoju bolest koju je imao godinama, maltene od detinjstva, a to je Kronova bolest. To je crevna bolest koja može da bude onako zalečena i da se drži pod kontrolom čitavog života. Maltene svaki treći čovek ima te probleme i uz određenu terapiju to se drži pod kontrolom. Ja ne vidim zašto je Lovre odlučio da napusti fakultet i pored toga što njegova majka radi maltene danonoćno kao babica tamo u porodilištu u Zadru, da bi mu obezbedila kuvaricu u Zagrebu koja mu je kuvala posebnu hranu kako bi on mogao da jede ono što mu je lekar prepisao i preporučio i faktički se prema njemu ponašaju kao prema malom princu. Međutim, ovaj mali princ je zapravo bio jedan mali đavo, iz koga je kasnije izrastao pravi demon. Onog trenutka kada je on odlučio da napusti fakultet u Zagrebu i da se vrati nazad za Zadar u roditeljski dom, on je odlučio i da uništi svoje strahove. A njegovi najveći strahovi su bili ženski članovi te porodice, koje su ostale tu da žive. Odnosno, njegova majka Rena i baka Jolanda. I čim je on došao posle Nove godine, odmah su nekako počeli neki problemi, svađe između majke i bake. Otac je to nekako sprečavao, međutim stalno je Lovre nešto izmišljao, te fali mu ovo, te mora da se uradi ono i koliko god su one bile dobre prema njemu, on je stalno nešto novo smišljao i pravio je neke izgovore za neke svoje strahove. A njegov glavni strah je bio da će majka da mu pronađe sada novi fakultet koji će upisati negde bliže kako bi postao neki stručnjak. Sada, najverovatnije da je pored te Kronove bolesti Lovre imao i jednu ozbiljnu varijantu nekih paranoidnih ideja, za koje je samo on znao. I kod muškaraca paranoja zna da nastupi ili na početku puberteta između 12. i 14. godine ili na kraju puberteta između 18. i 21. godine. To su neka dva ključna momenta kada deca sa urođenom paranojom dobijaju tu bolest kao eksploziju. I šta oni vide? Oni vide neki svoj svet, u početku imaju paranoidne nagone kao da su oni koji ih zapravo najviše vole njihovi glavni neprijatelji, da im oni organizuju
neke organizacije tajne koje ih prate i uništavaju, a to su u ovom slučaju majka i baka, za koje je on zapravo mislio da one hoće da ga otruju i iz tog razloga su mu i naručile onu kuvaricu da mu sprema ona jela. Čak je ubeđen da i ta Kronova bolest je zapravo posledica tih nekih tajnih trovanja i tajnih planova koje su imale majka i baka protiv njega. On je ubeđen da one njega maltretiraju čitavih 20 godina od njegovog samog rođenja. Čak je i ocu rekao da je njegova majka zapravo najveće zlo i da on treba da je otera. I koliko god se otac trudio da mu objasni da mu je majka najveći prijatelj, to za Lovru ništa nije značilo. I 28. marta došlo je do velikog sukoba između Lovre, njegove bake i njegove majke Rene. Da je u jednom momentu Lovre uzeo stolicu i napao je svoju majku. Hteo je da udari i nepokretnu baku, zamislite, baka Jolanda je bila nepokretna. Ona je zapravo bila u milosti svoje snaje. Predobra snaja koja se brinula i o porođaju beba tamo u bolnici, ona se brinula i o svojoj svekrvi. To je znao da ceni i poštuje njen muž Mario. Mario je obožavao svoju suprugu Renu i govorio je: sine, ako ja oteram mamu, šta ću sa bakom? Baka će umreti. Kako da oteram ženu koja je rodila moje 3 dece? Ja vas sve volim, ja obožavam i tebe, daj smiri se. Međutim, posle te svađe koja je nastala i kada je Mario video kako je Lovre uzeo stolicu i gađao njegovu suprugu, odnosno svoju majku, Mario je uzeo telefon i pozvao je policiju. I rekao je: molim vas, hitno dođite na tu i tu adresu, jer moj sin Lovre je upravo izvršio nasilje u porodici. Policija je naravno došla, međutim došla je posle sat vremena i šta se zapravo desilo? Kada je došla policija, Lovre je spavao. Ja pretpostavljam da je on krišom uzimao neke lekove za smirenje, a možda je uzimao i neke nedozvoljene supstance. Zato što je u tim svojim Facebook objavama koje je postavljao na tim svojim društvenim mrežama, on je stalno govorio kako mu je svakog dana trip sve jači i jači. E sada, bar ja onoliko koliko se razumem u taj žargonski rečnik, trip je zapravo halucinacija koja nastaje od korišćenja nekih nedozvoljenih supstanci. Lovre nije registrovan bio kao narkoman u zadarskoj policiji, međutim, jednom prilikom jednog pretresa kafića na Zadarskoj rivi, on je bio priveden zato što je kod sebe posjedovao jedan joint, što ukazuje da je najverovatnije i koristio neke nedozvoljene supstance. Kada je policija došla, Lovre je spavao i policajci su rekli: dobro, Mario, vi ste nas pozvali, ali mi ne možemo sada da budimo mladića koji tamo spava i da ga privodimo u policijsku stanicu. Šta mislite vi, koliki bi mi prostor trebali da imamo tamo u policijskoj stanici ako bi privodili svakog narkomana iz Zadra zbog nekog nasilja u porodici? To su zapravo reči gospodina Marija. Da li je zaista policijski službenik njemu tako rekao ili ne, policija je bila dužna da kada je izašla na teren, da probudi mladića i da sa njim obavi informativni razgovor. U najboljem slučaju da mu se izda pismeno upozorenje da ne vrši nasilje u porodici. A ako majka insistira i potvrdi da je bila ugrožena zato što ju je gađao stolicom ili, ne daj Bože, udario stolicom, policija je bila dužna i da privede
Lovru u policijsku stanicu, a posle toga možda da mu se odredi i pritvor do 30 dana, odnosno da se pokrene sudski postupak za vršenje nasilja u porodici. Bar tako je u Srbiji, pretpostavljam da je tako i u Hrvatskoj, koliko sam bar ja informisan. Međutim, mnogi policajci, zbog čestih tih problema koji nastaju, nažalost, pogrešnom politikom roditelja u smislu da zaštite svoju decu, u početku prijave svoju decu i kada ih policija privede, kada krene postupak, onda ispred suda roditelji kažu ne, to nije bilo tako, to je bilo sasvim drugačije, policajac to nije dobro shvatio, nije bilo nasilja i ja znam x slučajeva, čak i među poznatim osobama ovde u Beogradu, među poznatim ličnostima, koje kažu, ma ne, malte ne, to je policija izmislila. I onda posle taj policajac ima problem od svog komandira. I policajci kada vide da nema problema, sada dečko spava, ma oni gledaju da to odmah završe što hitnije i da odu što dalje odatle. To je neko nepisano pravilo. Zato što mnogi imaju, nažalost, gorka iskustva sa roditeljima, koji u 90% slučajeva povuku prijavu protiv svoje dece i na taj način se ponašaju kao neodgovorni građani. A to isto i rade i žene. Kada prijave svoje muževe, u 90% slučajeva povuku prijave protiv svojih muževa, pa čak i poznate glumice, prijave svog muža po 5 puta za nasilje u porodici i uvek povuku prijave. I onda policajac snosi sankcije zbog toga. U najboljem slučaju biva kažnjen 3 meseca po 30% od plate. Jer ti izlasci na teren i zakazivanje sudskih postupaka koji ne daju rezultate u smislu sankcija, na kraju neko mora da plati. I onda komandir i načelnik pozove tog policajca, izdere se na njega i neretko ga kazni. Tako da ja donekle, znači ne opravdavam postupak ovo što su radili policajci u Zadru, ali pretpostavljam da iz lošeg iskustva od ranije koje su imali, čak su i rekli, pa šta mislite gospodine Mario, kada bi mi sa svakim narkomanom tako postupali ovde u Zadru, gde bi bilo kraja. Imali su x takvih problema i da bi izbegli još jedan, samo su hteli da to završe. U smislu, završite vi to u svojoj porodici, jer vidim, baba ga voli, majka ga obožava, ko što jeste tako, i između vas će biti sve najbolje, vi ćete se voleti, a sutra će sudija nama pogrbači. Eto, vidite, vi ne znate da radite posao. I to se tako i dešava, nažalost. Zato, građani, kada prijavite nasilnika u porodici, morate da budete na strani policije. Jer samo ta prijava koju napiše policija može da vas zaštiti i da vam spase život. Ovo što je Mario prvi put pozvao policiju da interveniše protiv njegovog sina, ukazuje na to da je zapravo shvatio da u njegovom sinu možda čuči neko demonsko čudovište. I on se prvi put uplašio od njega i tražio je zaštitu policije. Međutim, te večeri, kada se probudio Lovre posle onog sna, iz koga ga nije probudila ni policija, kada se probudio kod uspavana lepotica, on je seo pored kompjutera, otvorio je svoj Facebook nalog i napisao je sledeću objavu. Evo ga, 20 godina bolesnog tripa je gotovo. Sistem koji je okolina toliko ugradila u mene je pao, a početak svakog lošeg sistema su kao kod svakog njegovi roditelji. Materi i ćaća su mi bili totalne krajnosti. U materi sam ima oca koji hoće sve držati pod kontrolom, a u ocu mater koja se prijateljski ponaša što god da napravim. Nakon 20 godina tog sistema, gdje se stvarnost percipira kao okolina, a ne kao stvarnost, čovjek dođe do jako čudnih spoznaja koje se mogu vrlo lako na krive načine koristiti na svoju štetu. Počne gledati stvari totalno iz svoje stvarnosti, što je za većinu mojih face prijatelja prijeko potrebno. Zapravo sve.
Kroz zadnjih par dana ove aktivnosti na fejsu, di sam baca lajkove na random stvari, ulazeći u podsvijest njih i lajkajući totalne sam došao do spoznaje da su duboko u sebi svi muškarci i sve žene totalne Gledati koliko se ljudska inteligencija loše koristi, užasno nešto, a samo zato jer se stvari ne mogu sagledati objektivno, u tome da ste vi produkt dva roditelja, ne samo jednog. Ne možete isti film rokati cijeli život. Na kraju će se negativna energija u vama akumulirati i uz krivo korištenje blagodeti društva vi ćete pasti, a ne to društvo. Postiga sam to i za ovih 20 godina užasa u mom svitu, da bi se sve trebalo dogoditi sada, a ne jučer, i sutra sam napokon dobija nagradu, napokon mogu reći da sam čist, bez imalo grižnje savjesti. Zahvaljujem se svima što su bili dio mog života i trpili me u ovom tripu. Stvarno vam hvala, tek sad vidim kako je bilo izdržati ovo sve. I u toj objavi vidimo da Lovre zapravo govori kako je 20 godina živeo u torturi i u maltretiranju od članova svoje porodice, konkretno od majke i bake. Tu on zapravo ističe da mrzi svoju porodicu, da mrzi i kompletni sistem i naravno porodicu kao osnovni deo tog sistema, da jednostavno je za jedan vid anarhizma, da ne podnosi to što se inteligencija koristi u pogrešnom smeru. Najverovatnije misli za sebe da je neki mali Einstein ili ko zna šta, da je sudbina sveta u njegovim rukama. Dečko u toj svojoj objavi sve što je napisao ukazuje da je on zapravo u nekom svom nepostojećem svetu i da namerava da sruši taj svet i posebno one koje je označio kao glavne negativce. I osvano je Veliki petak, 29. mart 2013. godine. Lovrin otac Mario otišao je na posao. Za istog je trebao da se vrati kući oko 17 časova. Njegova supruga Rena trebala je da tog dana pripremi neke osnovne stvari, pre svega trebala je da ofarba jaja i trebala je da završi još neke poslove kako bi uklopila sa vremenom kada je trebala da ode da radi drugu smenu, jer radila je i taj Veliki petak i očekivala je naravno i dolazak svoje mlađe ćerke sa budućim zetom, koji su trebali da dođu iz Zagreba kako bi proveli blagdane kod njih kući u Zadru. I sada majka, pošto je htjela da farba jaja, u međuvremenu ustaje i sin Lovre, koji cunja se po stanu, najverovatnije još pod uticajem lekova ili ko zna čega. Majka mu je sigurno rekla da nešto nacrta na istim i to je dodatno možda uznemirilo suludi mozak mladog čoveka, odnosno Lovra, i kod njega je izazvalo to toliki bes da je on rekao: dobro, idem samo do radionice da uzmem neke potrebne stvari. Iz radionice nije doneo nikakve četkice, nikakve boje, on je zapravo doneo čekić, sekiru, testeru i brusilicu. I šta je ovaj monstrum počeo da radi? Dok je njegova majka bila okrenuta leđima i dok je nešto radila oko spremanja svega toga, on ju je onom testerskom sekiricom udario u predelu glave. Nesrećna žena je pala. A onda je Lovre nju vezao nekom žicom, okrenuo se sada ka nemoćnoj, nepokretnoj starici, ka njegovoj baki, i istu je počeo da muči. Bezbroj puta ju je ubadao nožem u predelu tela, mučio ju je, iživljavao se, a na kraju ju je i ubio. Kada je izbo baku ko zna koliko puta nožem, uzeo je brusilicu i počeo je da se iživljava tako što ih je onom brusilicom zasecao po telu. Na kraju je najverovatnije doživeo neki vrhunac svog ludila i on je tom brusilicom odsekao glavu svojoj mami. Kada je odsekao njenu glavu, stavio je tu istu glavu na njene grudi, žena je krvarila i onda je on uzeo njenu krv
i počeo je da crta neke simbole po zidovima, zatim po podu, uzimao je neke kuhinjske predmete, stavljao je oko njenog tela, pravio je neke svoje simbole i zapravo na neki način je odavao maltene poštu možda nekom biću ili nekoj svojoj suludoj ideji, tako što je pravio te simbole u smislu da li pentagrama ili čega već, da bi na kraju uzeo iz one torbe za alat jedan sprej sa autolakom i preko zida je napisao pakao. I to je zaista bio pakao jedan koji ne može ni da se zamisli i sve to vreme je njegova baka još uvek bila živa. I onda je uzeo deo po deo i isekao je baku u komade, maltene ju je istranžirao. I sada obično ubice tog tipa pokušaju da sklone ta tela ili da počiste ono što su uradili, međutim ne, on je ostavio sve onako kako je to uradio. Onda je Lovre otišao do svoje sobe i izvukao jednu kutiju sa crtežima koje je čitavog života crtao. I s obzirom da je majka branila da on se bavi slikarstvom, pogotovo zato što je najverovatnije imao te neke sulude vizije, on je te crteže postavio svuda po dnevnom boravku gdje su ležala beživotna tela njegove majke i bake, a kada više nije imao mesta gdje da ih stavi, ostatak tih crteža je odneo i izlepio ispred ulaza u stan gdje su živeli ranije. Na taj način je Lovre hteo da pokaže da taj svet koji je mrzeo je zapravo u tom prostoru gde je on živeo od rođenja. Odnosno, to je onaj stan gdje su živeli ranije, pre nego što su sazidali ovu kuću gdje sada žive i gdje se zločin desio. I on je postavio te svoje crteže u toj kući gdje je ubio baku i majku, kako bi pokazao da je svet koji mrzi uništen i da je on preuzeo sada taj svet na onaj način kako ga on zapravo zamišlja. I isto je to uradio ispred stana gdje je rođen. Postavio je obeležje svoje teritorije, kao da kaže, sve ono što je bilo odgovorno za moje mučenje punih 20 godina, uništeno je i ovo je sada moja teritorija, moj svet. I posle toga on odlazi do svog prijatelja, pozajmljuje od njega automobil, da bi otišao sav onako krvav do školskog druga, koga je zamolio da mu pozajmi garderobu, što je ovaj i uradio. On se tu preslači kod njega, stavlja tu istu garderobu u neku kesu za đubre, koja je kasnije i bačena u obližnji kontejner, a Lovre se tušira kod svog prijatelja i posle toga odlazi do jednog sledećeg poznanika i njemu i njegovim roditeljima priča kako je rešio sve probleme koje je imao sa majkom i sa bakom i onda je u jednom trenutku oca tog svog prijatelja pitao, dobro, zar vi niste čuli šta se desilo? On je rekao, ne, šta se desilo? Lovre je onako rekao, dobro, kad niste čuli, čućete. Oni su bili začuđeni tim njegovim ponašanjem jer delovao je jako pogubljen i izgubljen. Čak su pomislili da je bio pod uticajem neke nedozvoljene supstance. I šta sada radi dalje Lovre? Odlazi do samog centra grada, tamo u centru sreće jednog svog prijatelja i zove ga na pivo. Odlaze da bi popili po jednu flašu piva, međutim Lovre se predomislio i naručuje Coca-Colu. I dok su oni ispijali piće na Zadarskoj rivi, Lovre je svom prijatelju rekao da je on zapravo pre pola sata ubio svoju baku i majku. I da sada ide da proveri šta se to tamo dešava. U međuvremenu, Lovre nije znao da je došao njegov otac i da je policija već bila tamo. I dok policija radi uviđaj i pokušava da sklopi mozaik i kockice šta se zapravo desilo i koji je monstrum izvršio ovako opasno krivično delo, Lovre se pojavljuje. Policija ga je odmah lišila slobode
i odveli su ga u policijsku stanicu u Zadru. Lovre je sve vreme po dolasku u policijsku stanicu ćutao, branio se ćutanjem, delovao je vrlo pogubljeno, zbog toga je komandir policije izdao nalog da se Lovre odvede do neuropsihijatrijske bolnice u Zadru kako bi proverili da li je sa njim sve u redu i naravno tamo su ga čuvali policajci neko izvesno vreme, da bi posle nekoliko dana Lovre po nalogu javnog tužioca bio prebačen na neuropsihijatrijsku bolnicu zatvorenog tipa u zatvoru u Zagrebu. U međuvremenu dolazi i njegova sestra, zatiče tamo užas, tu je i njen otac koji je njoj objasnio šta se zapravo desilo. Svi su u šoku, umesto lepih blagdanskih dana došao je zaista pakao i to ne u bilo kom izdanju, nego kao da je sami đavo došao u posetu ovoj porodici i napravio ovaj krvavi pir. Kompletna hrvatska javnost je bila zgrožena, počelo je i suđenje ovom mladiću, međutim kako je od strane sudskih veštaka utvrđeno, on je ovo uradio u neuračunjivom stanju, da prosto ne može da bude obavljeno suđenje za ubistvo, nego će najverovatnije zbog dijagnoze koju su ustanovili sudski veštaci, ovom mladiću biti suđeno na jedan posebni način, uz koje će biti obavezno izrečena i mera lečenja u bolnici zatvorenog tipa, koja ne može duže da traje po hrvatskom zakonu od presude koja bi bila u smislu zatvora. Kod njih je takav zakon u Hrvatskoj, nije da mera može da traje do izlečenja, koja može biti duža od izrečene zatvorske kazne. U Hrvatskoj je mera lečenja samo u okviru koliko bi bila eventualna zatvorska kazna. U ovom slučaju to je 20 godina. Tako da Lovre se nalazi u Zagrebu, u bolnici zatvorenog tipa i tamo treba da bude do 2033. godine, a njegov otac Mario nije odustao od isterivanja pravde. Zapravo, on je ubeđen da je veliku odgovornost za ubistvo njegove supruge i majke snosi i zadarska policija. I 2 puta se sudio do Ustavnog suda Hrvatske, a na kraju je to suđenje prešlo i na Međunarodni sud u Strazburu. I dan danas je to suđenje u toku, nije završeno. 2 puta je Ustavni sud Hrvatske odbacio njegovu tužbu kao neosnovanom i rekli su da je zadarska policija postupila ispravno i po pravilu službe. Sada, Mario je ubeđen da su priveli Lovru zbog nasilja u porodici 28. kada je bacio stolicu, da do ovoga svega ne bi došlo, a da bi se on nalazio u nekoj bolnici na lečenju. Sada, Mario ima svoje advokate, oni ga savetuju i na kraju sudska presuda koja bude bila izrečena na Međunarodnom sudu ili na nekom ponovljenom procesu u Hrvatskoj će biti ona konačna. Međutim, ja mislim da hrvatska policija ovde i ne snosi neku veliku odgovornost, jer ovde nije urađeno nečinjenje, u smislu da je bilo prijavljivano nasilje više puta, jer i onog trenutka kada su oni došli, ništa se nije dešavalo, da je na kraju krajeva gospođa Rena insistirala da se njen sin zbog nasilja privede zato što ju je udario, to bi se i desilo. Međutim, majka nije htela da prijavi sina, očigledno je da je htela da ga zaštiti, a to Mario možda neće ni da kaže javno, ali pretpostavljam da je to glavna priča. Jer da je majka rekla policajcima, sin me je udario stolicom, on bi sigurno, bez obzira što spava, bio odmah vezan, spakovan, ubačen u maricu i bio bi mu određen pritvor zbog nasilja u porodici.
ja ne znam što se tiče tog sudskog spora između Marija i MUP-a Republike Hrvatske kako će se završiti i koja će presuda biti, ali sam ubeđen da roditelji treba više da obrate pažnju na svoju decu, bez obzira koliko god godina da imaju, kako se ponašaju, šta zapravo rade, jer u ovom slučaju nisam siguran da je problem kod Lovra nastao zbog konzumiranja nekih narkotika koji su kod njega izazvali neke halucinacije. Ja sam ubeđen da je ovaj dečak imao godinama paranoidnu šizofreniju, ali da majka koja toliko je volela svog očekivanog sina, bez obzira što je zdravstveni radnik, bilo joj je teško da kaže moj sin ima paranoju. I umesto lečenja, ovaj sin je na neki način prikrivan, izolovan od te svoje bolesti. On je u početku znao to da nosi, tako što je bio najbolji đak, tako što je bio dobar sportista, bez obzira što se nešto primećivalo da nije u redu. I ja sam ubeđen da je u ovom slučaju zatajila i porodica, a i neki radnici tih škola kroz koje je Lovre sve ovo vreme prolazio. Jer nemoguće je da psiholog ne primeti da neko dete živi u nekom svom posebnom svetu. Nažalost, kod nas se svodi, kad kažem kod nas, mislim na ceo region, kod nas se svodi da psiholozi u mnogim školama postoje kako bi pričali i delili savete svojim koleginicama, profesorkama i nastavnicama, a i profesorima, šta treba da rade, kako da ublaže svoje ljubavne jade. I oni više obraćaju pažnju na izgled svojih koleginica nego na ponašanje učenika koji idu u te iste škole. Sistem jeste zakazao donekle u ovoj priči koja se desila u Zadru, ali smatram da je policija tu najmanje zakazala. Mislim da je najviše zakazala porodica kao osnovna ćelija sistema, a onda i ceo školski sistem kroz koje je Lovre prošao i u kome je bio najbolji učenik. I ovo nije jedini primer da nam najbolji učenici na kraju nanesu najveće zlo. Zato treba da obratimo pažnju kako se zapravo ponašaju i ti najbolji učenici. Iako odudaraju od ostale dece, ne samo po ocenama i po peticama, nego i po normalnom ponašanju, zašto to rade i zbog čega su takvi. I ko su zapravo njihovi najbolji drugovi. Jer i iz razgovora sa najboljim drugovima dođemo do saznanja šta zapravo misle ti učenici i u kom se svetu nalaze. Ja nemam više šta da kažem o ovoj priči, osim da bih voleo da, kao i dosad, čujem vaše mišljenje u komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.